Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj! Naručite SM proizvode u specijalnom shopu za zemlje EU! Stojeva Ono majica, Supreme Nexus duksevi, poruči odmah! Podesijela vaši u novu slagalicu! Zdravo ljudi, prošli put se malo izblamirao, odrala me ona likuša. Tako će danas da se biti drugačije, a možda i neće. Možda i neće, ne znaš šta je ovo, samo neke žene igriju slagalicu, brate, valjda će danas biti bolji. Ja znam da neće varati, znači pokušat ću da iskuliram, znači ima ona aplikacija da se vara, ali to nemojte koristiti, to je tako šupački. Ćemo probati da nađemo reč dužu od 6 slova, to će biti veliki uspeh, da vidimo. Imamo 2A, 3A, možemo nešto na... imamo 4 sekunde, lagano, lagano. Šta može na A sa puno A i sa I? I sa R, al, Alcatraz, a? Al, ne, ovo je T, fuck. Al, ka, t, r, a, z. Može. Može, to je zatvor, ispravno, potvrdi. Alcatraz i, a može Alcatraz i? Ne može. A Alcatrazu? Dobro, a Alcatraz ni? M, Alcatraz ni? Alcatrazu, tako smo stavili. Evo ga, sam uspeo. Uspeo sam! Evo ga, brate! Kidam, brate, kidam Alcatrazu. O, ekstra, razmaknuti, nije loše, nije loše. Kako kidam? Ovo prva igra, brate, nije fair koliko poena nosi. Ovde može, ja mislim, iz... A, fuck, nema drugog. Iz... Te, izađite. Može, izađite, 2, 4, 6, 7, izađite, izađite, uđite, može izazov, ja nemam 2, izađite, mislim da je ovo okej, realno, izađite, 7 slova, vrhunski, vrhunski, baš mi je drago da sam ovo sklopio, izađite, izaći, može, ajde, ovo ćemo, zaletao, isto smo dobili, zaleđivati, više interesantno. Dobro je, dobro je, bravo, bravo, svaka čast. Pazi, dobila jako puno poena, realno, s obzirom koliko sam ja dobio više u prvoj igri. Zaustavi, ko igra prvi? Ja, jel tako? Bum! Ja, 10.75, ali 750 i onda samo realno, ajde, tako ćemo. Znači, otvorna zagrada, 10 puta 75, to nam je 750, pa ćemo ići plus 6 puta 6, 36, otvorna zagrada, 6 puta 6, Ovo da je 36 puta 5, to će biti puno, to će biti puno, ovo realno, puta 5, minus 4, 900, 10 je dobila, a ja 926, a brate nisam 6 puta, teo sam manji broj, ispao sam glup, realno, jako, poprilično glup sam ispao, da mogu sam manji broj uzeti, aj dobro, nema veze. A šta je, 865, to je ponovo 750, aj ponovo ćemo tako nešto. Otvorena zagrada 50 puta 15, znači to je 500, 750, dobro, i treba nam još 160, znači 6 puta 4, 24, bolje ovako, 6 puta 5 puta 4, otvorena zagrada 6 puta 5, zatvorena zagrada puta 4 plus 4, potvrdi. Koliko imamo? Hoće dobro izračunati, a? Valjda hoće. Ja, neće. Ne, stani. Jel može pauza? Ne, juću 7000. A žuri, konjina. Konjina glupa. Znači, ne gledam to. Znači, dobit ću nešto 17000 ili nešto. Znači, bolesno. Da, 15000. A bio bi bliži 100%. A, majko, mila. Majmo žuri, ne vredi. Da imamo šta kaže ovdje, imamo 3 tačna, skočko, skočko, tope 3, znači dobro je, skočko, skočko, tref, srce, nije, šta, skočko, tref, tref, karo, bravo, znači, oh fuck, imam 2, znači 2 sam pogodio, znači 2 su dobre, možda su, skočko nije dobar definitivno, skočko je na kraju, znači, karo i tref, drugi karo, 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 skočko, tref. Kakav velemajstor, kakav velemajstor ove igre.
ove plemenite discipline, čak ovaj zadnji potez nisam morali da iskoristim. Čak zadnji potez nisam morali da iskoristim. Velemajstor jedan pravi. Velemajstor. Šta kaže, u, loš ti ide, uf, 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 loše, loše, nije to dobro. A bar zna da ima jedan skočko, 100% pogodilo, da je pogodilo dva. Znači, da li je skočko, da li, jest, 100% pogodilo je sovu. I pogodila je možda Karoa, kocka i zvezda su zamenjene, ja mislim. Jeste, tačno tako. Eto, često, bravo, bravo, bravo. Svaka čast, evo, evo ruka. Kako ima više poena, ubi me. Ostrvo Korzika. Jo, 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 mislim da je Italiji. Francuskoj! A te ja sam Francuskoj, kad sam vidio Italiju, rekao, ajde, Vukašin i Jevtić je bio vajar slikar. Ma, vajar si bio, jel da? Nisi bio si pevač. Ma, na, šta će biti nego pevač, brate, što vidi, sam pevaj ovdje kod nas. Koga leče placebo lekom, dobio je homeopatski. Lažni! Placebo je lažno, da, realno. Izgubio sam puno poena. Prvi mikroskop je konstruisan u 13. veku. 17. majko mi, ja ne znam što, ja moram svakako da odgovorim. Najbliža planeta, Merkur, Merkur. Aj promaši. Bravo, legendojice, bravo, to, to, vraćamo se u igru, tako je. Larry King, jedan najčuvenijih američkih reditelja. Ne, voditelj, Larry King, voditelj, tako je. Vraćamo se u igru, bre, to je, to je to, ajmo. Iz kog grada je bio waterpolo klub Pošk, Split, Šibenik, Pula, Rijeka? Majko je Rijeka. Split. Jo, majko mila. Burmut je drugi naziv za burmut. Hašiš, duvan za ušmrkavanje. Kako se duvan ušmrkuje? Ušmrk... Majko mila, su i realni, brate. Prvi krstaški rat bio je u 14. 13. 11. veku. Tako, 11. Da, da, da. Tu smo, sad smo blizu. Shakespeare je rođen u Veneciji, Parizu, Statfordu ili Veroni? Statfordu, bre, jer bio je Englez, bre. Aha, obišao sam te, legendo. Ko zna dva. A, u početku malo kao grešio, međutim, na kraju se pokazalo. Koji film ima tužan kraj? Aj, oj, druže. Ovo će biti zeznuto. Dobro, ja sam prvi, ajde, makar to. Spasavanje redova Rajana, večni sjaj besprekornog uma. Spasavanje redova, kakav tužan kraj, tu ima, pa spasli su Rajana. Odbranili su grad. Kako je tu tužan kraj? A dobro, da, on na groblju tamo plače. Veliki diktator iz pakla. Dobro, iz pakla. Da, realno kraj filma. Kuća, peska i magla, stvari ljubav. A, brate, ovi ljubavni, svi su, znači, srećni, znači, ja mogu da verujem. Daj tu gujte malo. Ajde, reci ljubavni, ti si žensko, ajde, ajde lepo, ajde, nemoj se stiditi, ajde slobodno. Bravo, to legenda, svaka čast, to, to majstore. Dok si ti spavao, Hačiko pričao psu. Tu psu, ja da ne kuca na stradu, nisam gledao film. Daj neki Moulin Rouge, Erin Brockovich. Moulin, jo, brate, čuo sam kao nešto, ali nisam gledao. Dajte neki koji smo gledali, ono, ako je moguće, iz ovog veka. O, majko bila. Profesionalac, Backstreet, Šošenka. Mi za profesionalac ima tužan kraj. Ovi su pobjegli iz Šošenka. Jerry Maguire, Requiem za snove. Da, to je... Znam taj Requiem for a Dream. Znam taj film. To je onaj brej. Let iznad kukavičeg gnijezda pre sumraka. Let iznad kukavičeg... Šta je to, majko? Kaki su ovo filmovi? Šta je ovo? Dobri onaj omašila, bravo. Odličan, odličan. Vrhunski. Ajmo dalje. Sad će ona omešati prvi i onda ću ja da ga zaređam jedno dva i to će biti to za tu igru. Dajte neke modernije nešto, malo što gledala omladina, brata, ne, oni od 70 godina. Znači, 7 Meksikanac, 7 je realno, 7 je ovih 7 smrtnih grehova, ali tako? I tužan je, tako je, to sam gledao, dobar je film. Prljavi ples, nestala. Ova što je nestala, nisu je našli, brate, logično. Tako, ja sam pogodio dva i to je to. Besani u Sijetlu, napuštujući Las Vegas. A evo, tri sam ubao, bravo ja, legenda. 21 gram, pijanista. Pijanista, jao, kako pijanista nema? Pa njega roknu, brate. Pa njega, a možda ne je tužan kraj. Realno. Pijanista, njega roknu, pa se lud za imi, uhvatim ako možeš, da, realno, ovo je očigledno. Zatvoreno ostrovo, prvih 50 sastanaka. Lado sam znao da je zatvoreno ostrvo, jer ako je prvi sastanak, znači posle je dobro, ali ne vredi. Američka lepota. Jo, brate, stiće me opet, znači ne mogu da verujem. Aj, omakni ovaj. Rain Man. Mislim da je to...
Jedi govna, Doni, da ne znaš šta je to, filmovi iz 80-ih, 90-ih, jedite govna bre, dajte nešto normalno. Ko gleda te filmove sad? Tačno sam pogodio prva tri i to je to, eto. Ajde, idemo, A2. Kamen. Kamen... I ovaj kamen zemlje Srbije, znači da je Srbija. Srbija. Nema, 100% je Srbija. Prevara, namestili, ovo su namestili 100%, ovo je namešteno. 100% je namešteno, 100%. Kamen sloboda. Kako možda ne bude Srbija? Kako možda ne bude Srbija? Evo, ja vas pitam. Kamen sloboda. Goli otok. Statua. Kamen sloboda. Statua. Kip. Kip, jeste. Kip slobode. Kip. Kip. Bronza. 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 Nije. Svašta. Svašta. Pehar. A ovo je pobjednik. Pobjednik 100%. I onda je ovo Beograd dole. Pobjednik. Ne. Ovo je pobjednik, pa je sad pehar. Titula. Pobjednik, pa je sad pobjednik. Pobjednik nije pobjednik. Šta? Prvak, šampion. Jel, realno? A ba sam, imao sam sve, sve sam imao rešeno. Sve sam bio rešio i vidiš šta mi uradiš. Greota. Ajde, otvori nešto. Brate, ovo će biti jako zeznuto na kraju, znači, bukvalno će nas deliti, ono, pojeni. Ajde, legendo, ajde. Otvori, i si odustala, ajde, šta si odustala? Ladno je, ne gre radijator. Ajde. Majko mi, pa što bi to radiš? Pa ajde, odigre lepo. Filosofija. Đak, titula, pehar. Đak. Titula, pehar. Đak, kakve veze ima đak? Učenik. Student, titula, pehar, filozofija, grčka. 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 Grčka, nije grčka. O majko, mila, šta, sad se zbunio skroz. Moš odigrati ili si utekla? Arena odigrala je. Prvak! Majko, mila. Kip, prvak. Jel me sprdaš? Pazi Beograd, pazi pobednik. Jel me sprdaš? Sprda me 100%, brate. 100% me sprda. 100% je otišla, skinula ovu aplikaciju, ukucala sve i kao sad će pobedi. Ne mogu da verujem. Evo vidio. Potonula lađa. Već si našla da je lađa. More. Majko mila, šta mi uradi žena? Karlovci. Srem. Srem. Dobro. Srem, lađa. Srem i lađa. Bela. Bela. Srem. Nešto ona tu gasi, viš? Kao da gida malo, levo desno, a tamo. Vidi, ne može da pobedi šampiona, pa kao. Ono je, brate, pogodila, znači. 100%, 100, znači, 1000%. Mogu da se kladim, crko da bog. Majke, kakvi ste ljudi, crkotino, mrš. Znači, nemoguće, brate, znači. Ništa posebno nije igrala, prosek čisti. I ovako da reši asocijaciju, znači... Aj dobro, neko mi je alal, neka si ti pobedila, čestam, bravo, sad, eto, neka si pobedila, eto, svaka čast, bravo, evo. 38, 28, kako sam ovdje uzao nulu, ne znam, kombinacije, lagano 15, kviz, pazi, u minusu, eto znanje, kviz, minus, ili, šampion, asocijacije, 50 poena na kraj. Ne znam šta da kažem, ljudi ne vredi ovde, džaba se truditi, džaba biti pametan, može biti samo glup, tako da, što si gluplji, to si bolji. Tako da nije ni bitno, nije ni bitno, bitno je dobro se zabaviti, nešto novo naučili. Šta smo danas naučili? Naučili smo da je Sava Šumanović napisao belu lađu u Beogradu na dok je jako pobednika i to je to. Hvala vam puno ljudi, lajkite i subscribe se kanal, dajte neku drugu slagalicu gde sam pobedio, ne samo ovdje izgubim. Hvala vam, ćao!